jsem úžasný prostě. Se na smrtný grecha, takový. Tvoja požuda košta će te života. Bog je bio na strani moje osvete. Ja sam svoj iznad. Neobičajeno vreme za posetu, gospodine Dragutinoviću. Moje ime je sada Karlo Vis. Od kada to? Po naređenju orckomandanta, Hauptmana Gernera, ja sam sada ravnatelj kaznione. Šta to znači, gospodine ravnatelju? To znači da će svaka nedisciplina... Ti ja, brat, što si došao? Ko te poslao, ko te zvao? Došao sam da porazgovaramo, došao sam kao brat. Izmislio je predsjednikovu posetu da bi napravio bradu rođenom bratu. Prave onolike školetine, domove kulture, bolnice, a zatvori u ulicni. Čim je šiptar, odmah je sumnjiv. Eler, gospod, eler, srpska paranoja. Eler je švedan, miran, radan i nade sve star narod. Pa nisu stariji od nas soraba, koji smo pre 2 milijarde godina iz vaseljene došli. Kaj? Ne valja vam posao, deco. Na šta vi to trošite snagu? Dok je poslušan, pušten ga na kekić. Kad izađe iz rešetnika, ga posle se vidi oko mene. I ne zaboravi da uzmeš polo. Čuvaj mi te. Bog zna kome ovaj sve nije presudio. Ubići. Turčin. A? Turko. Razumete srpski? Razum jezik. Jeste vi svesni šta ste uradili? A? Jeste vi svesni šta ste uradili? A, ne znam, spao. Odakle dolazite? A? Odakle dolazite? Dobro večer. Stigo si. Dobro večer. A stigo je dva. Sine, ovo je jataganac. A? To je onaj što si mi spasao život. Da. A ovo je sigurno mlađi. Aj sam. Šte sedete? Pa. Izvinite. Vi ste sigurno tata drug. Ja sam Tale, drago mi. I meni. Živković. Izvolite. Dobar dan. Ovo je moja tašta. Dobro, okej. Okay. Ovo je moja žena. Mislim, nju zna... Dozvolite mi da vam kažem nekoliko reči. Prvo, ne bih mogao da se složim s vama. Drugo. Da, drugo. Teško bih mogao da se složim. Treće, poznati su mi izvori na koje se pozivate, neki od njih su mrtvi, neki na profesorskim... Sramota. Sramota! Razumem da neko ubije banku, ali da neko u sred dana, u sred zatvora, obije oficirsku menažu i šta... Lupaš, odakle njima pare? Pa, od pljačke, naravno. Gdje ste vi to krenuli? Mi smo pozvani u Republiku Srpsku da izvedemo jedan umetnički program. Bog, dečki. Pardon. Godina da od čoveka ponovo napravi majmu. I to paljana. Golog uzala. E, tačno. Kad si jednom citirao Jean-Paul Sartre, ja sam bio ubeđen da je u pitanju vojne ataše francuske ambasade. Ponovo demonstracije, pa što sad kad je došla demokratija?